Hello. Danas radim 5 minuta design challenge ili šta već. Uglavnom imam 5 minuta da napravim header, ne znam kako ću da uradim to, ali ajde. Uglavnom radim sam zato što nemam prijatelja. Tako da, zaboravio sam da uzmem štopericu. Ok, tu je štoperica. Ok, pravila su ovakva, ja već imam neku sliku kao za pozadinu, koristit ću Write Pack od Edward Designa, tako da ide 3, 4, sad. Ok, pokrenuta je štoperica, shit, morat ćemo da uzmemo ovu sliku, stavimo u Photoshop ovako, će ju čitati, hoće, dobro je, malo je mala, ne znam zašto, kad je velikog kvaliteta, ajmo ovako da je razvučemo, ajde, fuck. Ovo će da bude teško za 5 minuta, ovako nekako, na primer, pa ću da odem u ovaj pack, foliage, ovo sam već otvorio ovo. Ajde brzo, prebacimo ovdje, ovako nekako, pa ćemo uzeti opet odavde, speedajmo ovako, ovdje, ovako smanjimo, možda je pametnije ovo da držimo ovdje, ovako, i ovo s druge strane, ovako. Izgleda preglupo, ali šta ćemo, ne biram ja. Ovamo izgleda kao da je more, tako da moćemo ovo ovdje. Moćemo da smanjimo saturaciju na ovome. Morat ćemo i na ovo malo. I ovako. Da se slaže uz pozadinu. Ok, treba će nam neki tekst. Koji ćemo font. Joj. Ne znam koliko još imam vremena, ugasimo iz telefon, shit. Još 3,5 minuta, vreme malo brže prolazi nego što sam mislio, na primjer ovaj font. Power, ne, shit, power, i to je shit, power, hamster, ne govno, tako da ćemo da promenimo, znači imam jako malo vremena. Brzinski. I koji bi dobar font bio, ovaj na primjer, ovo izgleda ok, ja mislim da izgleda ok, nadam se da izgleda, valjda, ovako, možda uzmemo ovako recimo, pomalo ga nakrivimo, zato što ono može nam se, a i mi smo ovdje dizajnerski geniji, tako da ono, stavimo ga tu recimo, stavimo mu ovako neki outer glow ili možda drop shadow, smanjimo opacity, tako. Ne ističe se uopšte, što je veoma shit, ako baš veoma shit. Ne znam šta bi radio još, možda neki onaj, ovo stavimo u grupu, napravimo novi layer. Ne sviđa mi se tekst ni malo, nema veze, uzmemo smart object, filter, camera raw. Ajmo brže, ajmo, speed. Ne znam da ću sečem ovaj video onako u komande, fuck, ovo je baš sad shit namešteno, neću malo toplije da bude, ovako malo zelenije, šta ja znam, ekspozituru, kontrast, highlights malo povećamo, shadows ovako, lights, još minut i 4 sekundi braćo, black smanjimo, ovako vibrance, shit, ovo izgleda jako loše, uradit ćemo ovo, high pass, ovako možda, nešto ovako, fuck, ovo mi se ne sviđa, ja ćemo raditi ovako, još minut 1 imamo, ne to, ovo, ovako, ajde, smetaju mikrofon, brže, ajde, jesu ga pomerio, ovako, 48 sekundi, mislim da ću stići, ne se da baguješ, blue, ajde, ovako, ok, treba će nam neki, 30 sekundi imamo, stani, particles, nešto
ovo izgleda preloše. 20 sekundi. Ovako, na primjer, 14 sekundi, plus, ovo, 6 sekundi, 4 sekunde, ovako, ok, kraj. Ovo je sranje. Vjerovatno mi je bilo pametnije da sam pomerio ovaj flare tipa ovdje negdje, da zapravo daje kao neko osvjetljenje ili šta ja znam. Mislim sad je gotovo vreme već, ali ok, to je što je. Nisam zadovoljan kako je ispalo, čak generalno slika ko slika nije toliko loša, već tekst je veoma loš. Font se uopšte ne uklapa što je ono baš shit. Ali ono 5 minuta je 5 minuta, da vidim vas da možete bolje, a vi ovi. Ok, sada vi moji gledalci, izađem vas da vi uradite 5 minuta design challenge ili kako god da ga već nazovem u naslovu, pa mi ono šaljite na Instagramu, Twitteru, gdje god hoćete kako to ispalo, da vidim da ste bolji od mene, a sigurno jeste jer je u govnu, tako da ako ne znate već moj Instagram @powerhamster_, bacite like, subscribe na ovaj channel i ovaj video i sve to. Sorry što nije bilo dugo videa, nadam se da ću sad to malo da opet vratimo normalu, Goodbye!